Dobro, stigli smo na zadnji deo ove naše trilogije što se tiče Bitcoina. Pričamo ovaj put malo o kapitalu i ideologije. Opet dobroveče Valteru. Dobroveče svima, dobroveče i tebi Satoshi. Hvala. Dobro, znači kapital deluje naravno na ideologiju svakog čoveka, pošto jednostavno, kao što smo prethodno već čuli taj naše ekonomsko stanje u kojoj se nalazi, u taj ekonomski sistem u kome se nalazimo, deluje na nas. Sad, to naravno na više nivoa, a ova nejednakost o kojoj malo želim da pričam ovde, je na visokom nivou, kao što oko pre 100 godina više nije bila, i to samo po sebi već stvara neki problem kad imaš mnogo bogate ljudi i dosta siromašni ljudi. I tome smo malo pričali već prethodno, ali to je jedan od tih problema kapitala i šta to čini našu ideologiju. Ako se to naravno dešava, dešava se da su ljudi jednostavno lakše prihvate neki populizam, da se dešavaju neke krize, kao što smo videli, migracije, pobune itd., kao još što imamo razne primere na svetu. Mi smo to i doživjeli. Generalno ovdje smo doživjeli populizam jedne nacionalne politike, gde su ljudi hteli da posle urušavanja komunističkog, to jest više socijalističkog društva i sistema, želeli da prigrabe vlast i kapital. I mislim da smo mi to fizički ovde i psihički doživjeli. Videli smo kako sa jednom ideologijom nacionalizma urušavaju dobro i korektno društvo i kupe kapital, i sad smo dobili jednu klasu. Znači, mi smo nekada imali strašno jaku srednju klasu. Mi sad u ovom trenutku u našem sistemu nemamo srednju klasu. I to je veoma veliki problem u razvijenim društvima, jer srednja klasa čini upravo onaj motor, znači pokretač svega. Znači, jednostavno i srednje klase se rađa. Viša klasa i srednje klase se rađaju. Najbolji radnici i srednje klase dolaze najbolje ideje, jer najviše motivacije za napretkom. Tako da se to sada sve, koliko ja vidim, dešava i na zapadu. Srednja klasa siromaši i gubi se. Jeste. Ljudi imaju probleme ovde, kad gledam sada za Švajcarsku, da kupe kuću, mora da zamole roditelje, da se uđu u veliki dug, pošto su cene za imovine toliko porasle da ono ne vredi kad, na primjer, samo jedna osoba radi, pa nemaš više vreme za porodicu, pa to utiče na porodicu i tako dalje. Mislim, jedno sledi drugom, i ovome čisto pričati sada kad pogledam ovo teoriju četiri ciklusa, the fourth turning. Imamo slajd malo posle o tome, tako da ću to malo sam manje više preskočim, ali tu ima istine, sigurno. I šta je Jordan Peterson isto rekao, što se isto bavi tom tematikom, nismo siguran da li je problem u kapitalizmu ili u našem hijerarhijskom mišljenju. Znači, koji stvara problem nejednakosti. A sa druge strane, mislim, jednakost nije nešto što možemo ikad imati, niti je to poželjno, pošto podela rada samo po sebi zahtijeva nejednakost. Tako da to ne može se zbegne, ali može se drži na nekom nivou koji je prihvatljiv za društvo. Upravo iz ovog razloga je komunizam i propao. Komunizam je odlično zamišljen sistem. Radiš i dobijaš onoliko koliko ti je dovoljno. Ali dosta ljudi je smatralo da im pripada više. I svi su jednaki, ali neki su jednaki pod navodnicima nego drugi. Tako da je upravo to je dovelo do urušavanja komunizma. I smatram da kapitalizam, ali ne kapitalizam, klasičan kapitalizam, nego neka vrsta kombinacije socijalizam-kapitalizam, može da dovede do stvarno dobrog društvenog uređenja u ovom trenutku. Jer daleko smo mi od toga
da možemo da delimo sve i da imamo neke više zajedničke ciljeve, jer ipak društvo nije na tom nivou. Jes, dobro, idemo dalje. Čini mi se da smo ovo manje više mogli da objasnimo čemu ovde želimo, odnosno šta želimo sa ovim da kažemo. Opet se malo vraćam sad, odnosno vraćamo na fiat, odnosno na Bitcoin i šta to uopšte znači fiat novac. Nije samo fiat vozila, naravno, nego fiat, kad pričamo fiat, to je latinska reč. I šta je to network efekat? Mislim što znamo, što je sad poznata manje više terminologija, ako nije, nema veze, sad ćete pričamo o tome. Znači, network efekat, sistem koji putem rasta korisnika postaje vrednije. Šta to znači? Imamo, na primjer, jednu mrežu kao što je Facebook. Ako je Facebook, ako sam samo ja, Satoshi i ti, Valtere, na toj mreži, mislim, lepo je to, ali ne vredi. Znaš, ako mislim, može telefoniramo, ima tu dosta drugih mogućnosti kako da komuniciramo. Ali čim počne da raste, čim ja pozovem drugara, ti pozoveš drugara i to se tako širi, ona sa tim uopšte dobije značajnost i vrednost. Taj gospodin McAfee, on je to napisao u neku formulu, square of nodes, znači dobro, n na kvadrat od svake tačke koje tu učestvuju u tu neku umreženu priču. Što se više mreža ukrupnjava, sve je značajnija i ima sve veću i veću vrednost. Ali i brže raste, znaš, čim imaš neku kritičnu masu, ona već ono sama funkcioniš, ne moraš više da je guraš, nego jel, ja ću da kažem tebi, ti ćeš kažeš drugaru, ja ću da kažem porodici i tako svi će se kupimo na jednoj mreži i za to je nekad i teško napustimo neku mrežu. Naprimer, znamo da je Facebook, ne znam, po meni nije dobar pošto ima dosta problema sa razovrsnih, sa podatkama, šta sve radi sa nama, pa nam šalje reklama gde ne treba itd. Ma nije samo to, nego su počeli sada i da cenzurišu, što je strašno loše, znači već su počeli da nameću svoju filozofiju, svoje mišljenje. Nije to više otvorena mreža, nego je cenzurisana mreža, kontrolisana mreža. I tu postaje problem sada ako bi ja da zađem, da uđem u neku drugu mrežu, šta ću ja u mrežu kada sam sam? Tako da tu se posle skuplja i moć. A ovaj Reed's Law, ovaj drugi red, to samo znači da ako imamo subgrupu, znači grupe, ako mogu ja sad na Facebook napravim grupu, ne znam, Balkan i sad se tu ljudi nalaze, znači svako od njih, odnosno svaka grupa koja se pravi i nalazi na tu mrežu, ona će opet da širi i jača tu mrežu, ne samo pojedinačne osobe. To je kao još neki dodatak uz to. Znači, o tom network efektu i profitira Bitcoin. Znači, on sam sebe jača vremenom, pošto ja pričam o tome, vi slušate o tome, neko zaradi o tome, neko otvori firmu na osnovu toga i tako se to polako, ali širi se. Pošto ljudi jednostavno veruju to i ima smisla da veruju to, mislim, ne bi pričao nešto što u što ne verujem. Sa tim isto što se često čuje u Bitcoinu, to je fiat novac. Sad naravno ne mislimo o kolima, reče već to, nego fiat na latinskom znači nek bude gotovo, nek bude učinjeno. Fiat lux, na primjer, je na latinskom nek bude svetlo ili royal fiat, merodavna uredba, sankcija ili naredba nekog rojala. I taj fiat novac, što ne bazira ni na čemu, on samo neka centralna banka kaže nama sada zbog ovih problema u ovom tržištu treba 5 milijardi više, mi će to da štampamo. Taj fiat novac se sa Nixon šokom 1971. kad je Nixon digao, odnosno odvojio dolar od gold standarda, od zlatnog standarda, znači do 1971. ne znam kada je počelo 1900 i neke, počeo taj gold standard, ali u tom nekom vremenskom periodu pre 1971. si mogao da ideš u banku, da daš
100 dolara i taj znao si za te 100 dolara mogu dobijem zlato u protivrednosti. Ali to se posle, pošto jel, Amerikanci financirali ratove, Vijetnam, ne znam šta je biše sve tad bilo, itd., oni jednostavno ljudi, čini mi se Francis kao to uglavnom bilo u toj priči, tražili, nisu više verovali u to da bar da Amerika toliko moćna, da tolike ratove može da vodi, počeli da tražu zlato za njihove dolare. I sad tim Nixon bio maltene prisuđen da kaže, slušajte, za dolara nećete više dobiti vaše zlato. I tu ima cela priča oko toga, ali od tada je fiat novac nastao. Što je problematično, naravno. Dobro. To znači novac bez pokrića, faktički. Da, mislim, novac, papir. Realno, mislim, samo što ga moć i naša vera, moć vlada i vera naša u taj papir štiti. Jasno, jasno, jasno. Znači, on nema fizičkog pokrića, on ima više nekog network efekta, baš upravo kao što si gore rekao. Znači, mi verujemo da je Amerika i dalje stabilna država i da to znači da ima stabilan dolar. I upravo taj dolar još uvek održava ta vera u Ameriku kao stabilnu državu, što generalno u zadnjih 10-20 godina sve manje i manje ima smisla. Kod svih, ne samo kod Amerikanaca.